Gospodine ministre, mi vojnici 63. padobranske brigade na redovnom odsluženju molimo da nam produžite vojni rok kako bismo završili osnovnu padobransku obuku. Ona je prekinuta zbog kvara aviona, a nama je neophodno da imamo 6 skokova kako bi dobili zvanje padobranca. Ovo piše u molbi koju su ministru odbrane Zoranu Stankoviću pre 10 dana uputili vojnici decembarske klase elitne 63. padobranske brigade iz Niša. Ostale bi makar još godinu dana samo da završimo to. Znači nije bitno vreme, ovdje je sve super, svi mi smo kao porodica. Mi bi produžili vojsku. Ima toliko zanimljivih stvari ovde da vredi raditi to. Skraćeno je zato što je 6 meseci vojni rok, dosta je stvari izbačeno. Tehnički problemi su umeđu vremenu rešeni, pa će obuka biti završena uspešno i na vreme. Oficiri i instruktori kažu da se ne sećaju da je ikada neka jedinica zatražila produženje vojnog roka. Ono što dođe ovde u brigadu svaki put kad dođu mladi vojnici, ja sam siguran da je to najbolje što Srbija u tom trenutku ima. I oni svi dođu sa jednom velikom željom, ne samo da se dobro obuče, već da dobro se obučivši posluže svoje zemlje na najbolji mogući način. Ovi mladi ljudi vojni rok završavaju 31. maja. Nakon ovog 6. skoka, sutra će konačno dobiti dugo očekivano zvanje padobranca.